Korona je tu i neće nam nestati, iako se fokus javnosti prebacuje na neke druge teme. I dalje ljudi umiru od COVID-a, i dalje ljudi obolevaju od COVID-a i to će u narednim decenijama biti izazov i dalje za zdravstvenu službu koja je, svi ćemo reći, podnela zajedno sa stanovništvom onoga čine da je veliki žrtve.